Evo nas malo izvadimo ovde polove neke. Malo upati haru tamo, gledaj. Ome, ajde, tamo. Točka, mo. Gdje? Baš je za YouTube. Sada paska pukla jedi. Dobro je, to je super. Lako, ništa. Nemojte me. Ovo je iz gore. Ništa, ovi su džene, za vaše pištolje. Za vaše pištolje, sve su pištolje. Dobro je. Jesi ja mogu pati? Jej, dobro je, sad ga gazi.